Pitanje za Miljanu i za Zolu. Gde je Zola opšte? E, znači, toliko smršao te ne vidi više. Pa, jedno što sam smršao, jedno što ne ometam sastanak. Okej. Filipe, bit će tema još. Nemoj da bude majke. Pitanje za Zolu i za Miljanu. Zar mislite da razum može biti jači od srca? Evo, ko će prvi? Ajde, neko nam. Ti odlično znaš što te ovo pitaju gledalci. Mene? Pa znaš što si pričala na intervju. Ne, nije nikakav problem. Ja sam rekla... Da li može biti razum jači od srca? Naravno da da. Naravno da da. Jer kad ideš srcem, ispadaš budala i radiš stvari koje ti ne priliče, blamiraše, a što mislim... Srcem. Sad kad bih mogla vreme da vratim, ne bih išla ni srcem, nego bih... Razumom. Nego ne bih uopšte... Da sam razum slušala, ja bih odavno završila sa njim. Tako da može da bude jačija i srce i razum mi pripada Nenadu. Okej. Okay. Oboje? Sada da. Dobro. Ja ne znam iskreno šta je ona pričala na intervju, ali smatram da kod normalnih ljudi i kod ljudi koji vodi računa o svom životu, i o nekim posljedicama koje se mogu da im se zadese kao što su se nama desile u našim tim nekim odnosima, smatram da treba da prevlada razum. Koliko god možda u nekim momentima bilo malo i nezgodno, s obzirom da se nalazimo u ovom prostoru, ali smatram da će biti mnogo bezbolnije. I to znači, vama radi srce, ali slušate razum? Očigledno. Milane, moram da nešto. Zvoli, zvoli. Pričao sa Zolom Basom, pričali o ovoj temi, generalno šta pratiti razum ili srce. Ovo prvo što je Miljana sada rekla, apsolutno znači da ona voli Zolu šta god ona tvrdila. Ovo što je sada Zola rekao, skroz kreće sa teme, ne odgovara na pitanje. On je meni danas rekao da mu razum govori da treba da poštuje Nenada, da treba da poštuje tu celu situaciju kada se susretne sa Miljanom, da jednostavno ide na svoju stranu, svako na svoju stranu, ona na svoju stranu, ona na svoju stranu. Ali mu srce zapravo govori sasvim nešto drugo. Da posle svih ovih godina što su proveli zajedno, da jednostavno treba da sednu, da popričaju, da se jave jedno drugom, da brinu jednom drugom, kao što jednostavno i treba da bude u životu. Jednostavno, time što mi je rekao, mi je dokazao da mu još stalo do nje i da je voli. A to je odgovor na pitanje, zapravo ide skroz okolo. A ovo što je rekla sada Miljana, to takođe znači ono što je on osjećao. Ne idem ja okolo, ovdje se misli na ljubavni odnos. Znam ja odlično čemu se radi. Ne na korektan odnos. Ne, ne, ono što je korektan, ovdje se radi o ljubavnom odnosu. Ovdje se radi o ljubavnom odnosu. Samo strogo o ljubavnom odnosu. To je ono što oni pokušavaju da skroz okolišaju, ne odgovaraju na temu, jer njoj ne idu u prilog, ni njemu ne idu u prilog. I dok će to biti, vidjet ću. Ja ne okolišam, ja sam vrlo jasan, ja ne znam šta ona rekla na intervju. Ja kažem da... Ne bi to je sad to, evo sad pitanje je ovo. Odgovorite na ovo. Smatram da, što se tiče razuma, da normalnim ljudima i ljudima koji vode računa o nekoj budućnosti, o svom životu i da im se ne dešavaju neke posljedice koje su se nama dešavale, smatram da treba da vlada razum, a samim tim vremenom bude i srce to koje će vladati u tom svemu. Hajde čujemo i reality učesnika, šalim se, Mateja, da čujemo tebe. Nije video sad da se smeješ. Samo mikrofon spusti. E, tako. Ok, aj malo tiše. Ja mislim da u ovoj situaciji... Ne možete, vi ste u bubici, samo tiše, molim vas. Kažu mi da je vas utišao, što da radi. Nakon što je Miljana diskvalifikovana, izašla je, mislim da je kao one igračke što na leđima imaju da ih neko navije, da ih našteluje. Mislim da su je tako, to, mislim da su je tako kod kuće naštelovali Marija, Siniša i njeno okruženje uz pomoć i Nenada koji se priključio dve nedelje nakon njenog izlaska, da ona nije mogla za to vreme da suzbije svoje emocije prema Zoli, nije mogla niti da ga zaboravi i tako dalje. Kod ti odlično zna, tu je bila reporterka obezbeđenja sve vreme, mama nije smela gore da uđe, Nenadu je dozvoljeno da realiti nismo spomenuli. Ja smatram da su je oni sada navili naštelovali, gde se ona vratila opet u kuću i tri meseca ga nije videla i njoj je prevladalo srce u tom prvom povratku ovde, gde je ona pokazala sve ovde da voli Zolu, išla kod njega i tako dalje. Nije mogla da se bori protiv toga što su oni naštalovali, što znači da nikakve vajde nije bilo od toga šta oni njoj pričaju, gde ona sad opet izašla. Znači ona je sad u prvom svom povratku ovde pokazala da ipak voli Zolu bez obzira na sve. Sad opet je izašla, sad smatram da su joj opet na neki način, kad su videli šta radi opet ovde i tako dalje, da su joj opet navili mozak i da kažem dodatno uključili razum na nekih možda jedno dve nedelje, koliko će Miljana izdržati da, ma koje dve nedelje, neće ni nedelju i dana, izdržati da opet tako navijena kroz kuću potencira to da ne voli Zolu i tako dalje.
gde mislim da će, eto, od 7 do 10 dana opet ćemo gledati iste one scene gde će ona ići do Zole, potencirati na razgovoru, držati ga za ruku i pred Nenad. Meni samo u ovoj celoj situaciji Nenad nije jasan, gde stvarno treba da vidi da li čovjek ima prijatelje i tako dalje, neko da mu kaže, druže, šta radiš, šta ti je, blamiraš se, moraš da vidiš, realno da gledaš situaciju gde te devojka ne voli, gde ti jesi njen razum, ali njeno srce je negde drugde. Kako? Stvarno je dobar prema njegu. Jeste, to niko ne može da mu ospori, ali mora da bude realan prema sebi, prema onome što smo svi ovde videli i tako dalje, gde stojiš sam ovde. Vidi, ja razumem sve ove ljude ovde, da niko neće da na duši, da ga nosi na duši, odnosno da on... Ja razumem sve ove ljude ovde što neće da budu prebrutalni prema njemu, da ne bi na duši nosili da on odavde izlazi, da lupa na kapiju, da plati, ne znam, 50.000 evra i tako dalje, ali smatram da s druge strane treba da budemo i realni i da treba da se čovjeku da do znanja, da nekako proba objektivno da gleda na stvar. Na njegove ljudi ne mogu da utiču, mogu da utičem samo ja i moje ponašanje. E pa upravo to, on nekako kao da je obmanjen, da ti njega si omađala i da sluša samo šta ti pričaš, a da ne ume da realno i objektivno sagleda situaciju gde ti pred njim držiš Zolu za ruku, ne vidiš šta se oko tebe dešava i govoriš Zoli šta je ono... umiljavaš mu se, maziš ga po ruci, a on čovjek, stvarno ponižavaš ga u toj situaciji gde on stoji sa strane i vidi se on u situaciji, hoće da ode i da pukne, gde ti zoveš Anu da ga vraća i tako dalje. On se sam sa sobom bori u sebi, gde vidi u jednu ruku da je pogrešio i samim ulazkom ovde... Bar se ne polira kao ti, da ulazi u vezu za mjesec i 10 dana... A mi ćemo pričati o meni, ali to je u redu. Pred završetak realitija. U redu, mi ćemo pričati o meni, ti možeš to da kažeš za mene, ali ja mogu sad da kažem u ovoj situaciji za tebe, da ti prema ovom čovjeku nisi fair, da treba da budeš realna i da kažeš ja volim ovog čovjeka ovde, ti jesi moj razum, ja smatram da je pametnije za mene da budem s tobom, ali meni srce i duše govore nešto drugo. Voli biste mi da ja to kažem? Ja ne bih volao ništa, ja ti pričam situaciju realno kako ja mislim. Ja bih to rekla. A dobro. To je to, Milane, ja sam joj realno rekao, to ona što će sada prebacuje na mene, to je nešto drugo. Mene nervira samo vi koji niste iskreni pre Miljani. Milane! Ona može sada mrda glavom, ali znate kad se promeni malo situacija kod nje... Znaš o čemu se radi još? Ne kažem za... Milane, da kažem... Milane, mogu sam da kažem dvije, tri rečence vezano za ovo... Tiše ljudi! Za sve ljude koji komentarišu na ovaj način njenog sadašnjeg dečka. Radi se o tom da ja uopšte ne smatram da ovaj dečko naivan ni da je glup. Razumiješ? I da on možda neke stvari nije vidio ili u nekim momentima osjetio. Ja smatram da jeste, samo što momak vjerovatno ne pokazuje to transparentno i drugačije možda od nas nekih. Tako da smatram da uopšte on nije naivan i da sad on kao nešto vidi, to jest da nešto ne vidi što mi svi vidimo. Vidi on sve vrlo dobro i svjestan je situacije, ali možda jednostavno želi da se izbori sa svim tim i na neki način da pomogne i njoj i to je na neki način zapoštovati. Ja mislim da će ovaj momak tek pokazati svoju inteligenciju i klikere do kraja realitija. To je moje mišljenje, iskreno. I to je to. Okej, evo Lux je tražio pa Janjuš. Lux, ajde molim te, znaš šta, gledaj, nemojte da kategorišete i da uopšte spajate to vaše mišljenje o njemu kao dečku. Niko ne kaže sad da je on loš dečko ili bilo šta. Naopak, on je prvi put ovde i odlično se on snašao. Još da prepoznaš šta znači zvono, dobro podsjeti, gledaj Miljana, to je pismo. Danas on kaže, dečko, zaboravio se, pa jeste. Kad došao je otišao u bolnicu, sedeo tamo u hodniku. E, mene sad zanima, šta vi mislite, iskreno recite o tom odnosu? Ja iskreno mislim da je Miljana zaljubljena i dalje u Zolu. To nije zaljubljenost, to je ona njega, ona je Zolu voljela. Voli ga i voli ga i dalje, to je evidentna stvar. Zola namjerno drži se na stand-by-u, očekujemo njega da sad uskoro malo da gasa, da će ovdje biti ozbiljan show, da će bebica da lupa na kapiju i to je to. Iskreno moje mišlje. Nestalo mi benzina, Lux. Ne znam, nemam benzina. Vidjet ćemo, znam da imaš, samo čekamo taj trenutak i ja mislim da će to da bude. Ja mislim da ovo dečko uopšte nije snađen ovdje, kao što kažu, i da će da se podele strane. Ovako. On zavisi ovdje od Miljane. Da nema Miljane, šta? Ne razumijem. To i on ne zavisi od mene. Da nije bilo mene, šta? Ne bi ni došao ovdje. Ne, priča mi je o... Dobro, ovo je tri godine, prošli ste i sito i rešeno. Nemoj ti da budeš siguran, evo to sad pričam onako hipotetički. Miljana se pomiri sa Zolom, što ti mišli da neće moći naći drugu delu? Moći će, on je dečko sposoban, ne kažem ja to. Ali ja mislim da je njegov cilj dolaska ovdje zbog Miljane, a ne da bi on ovdje tražio ribu ili bilo šta. Ali tako, brate? Nije stala svijet. Janjuš. Janjuše,
Pričali ste, nisi ti, ali u tvom društvu ovde ste sedeli uveče, isto bila tema njih dvoje. Da. Da je uhvati Zola za ruku i da kaže, ajde se pomirimo, ne. Da bi se ona pomirala na keca. Kako je tvoje mišljenje o tome? Ne vjerim. Evo moje mišljenje ja iskreno ne vjerim to, Milane. Dobro. Dobro, Zola je malo tu, znaš, Zola voli malo da ih čačne, znaš, na onako, kako on zna... Zvinjanjuš, ali ona mene čačka stalno baš zbog toga, stvarima. Baš zbog toga, evo sad to hoću. Udara me tamo, udara me tamo. Od kako sam došla, ne obraćam ti sve. Malo prije, audirala na mene. Radila ovom momku dok sam bila radila. Jesi vidjela? Da. I šta sam ti ja govorio? Nisam vidjela, nego mi on rekao. Ko ti rekao? On. On ti, znači vidjela si napolju. A malo pre govoriš kako ti ja nešto radim. Malo pre si rekla ironično kako ti ja radim nešto iza leđa. Da radiš. Šta? Da radiš. Šta? Da radiš. Šta? Da radiš. Šta? Ono što su mi ljudi rekli. Šta? Izvoli šta? Znaš kako sad ispalo, Janjuše? I da si vidjela i da nisi vidjela i da ti on rekao, nebitno. Znači da to nije bio šum, nego smo bili u pravu. Da smo vidjeli da si se ti malo bezobrazno ponašao. Da, videla sam da sam se u svom tom realityu, u tom svom šovu zavozala, da. E, bravo. I da ide to u nedogled, bravo. Da. E, nisi znači, se zavozala. Da. Videla i želiš da ispraviš. I da je neko nesrećan zbog mene, da. Je li nesrećan? Je li ti rekao da je napolju nesrećan? A ja sam to videla i ovde. I sad čekaj, okej, i šta si ti videla ovde? Ne, nego se ti smrdaš sa njim, pričaš da nije biznismen, da ko zna zbog čega je sa mnom i ja ostalo. To rekao. Da ti. Ja rekao ko zna. Da ti, ti car, da ti car. Ja i car, ja i car, ne. E, ali nisi jedini to pričao. Mnogo ljudi ovdje pričalo da ona je došla ovdje sa izmišljenom pričom o njemu. Mnogo ljudi ovdje pričalo da ona izmišlja sve priče o njemu kao da bi nešto napakostila meni. To je mnogo ljudi rekao. Ja ne mogu ono što si rekao za ruku, da, tako je. O sebi napakošćavaš svojim... Ne, ne, mnogo ljudi priča to. Hvala mi ostalo, tako da ja tebi ne mogu da napakostim. Miljana, odmah bi ga tad... Nikako, ti sam sebi. Da, tebi se obraćam, Miljana. Ja ne. Vidjet ćemo. Tebi se obraćam. Da, ali pitala sam da šta je pojent. A ovo što on čuti svaki kada... Svaki dan da gledam da plače, da je ljuta, ili tužna, ili bjesna, ili ovo ili ono. Reci, sjedi, dođi. Nikad ne vrlo. Rekao je čovek, slušam sada, pa ću prokomentati. Sam ja njega ono, majku ti jebem. Dostojanstveno, jedemo, drobijam te. Došla ova dva dana, otkad nije ovde, nabrijana dobro i hvala Bogu da je nabrijana. Onako si dobro te izribali. Ozbiljno su te dobro izribali. Odlično. E onda, pošto sam ti ja mislio loš i govorio ti da se ne sprdaš sa njim, kad sam ti govorio nisam da se... Nisam se sprdala sa njim. Jesi se sprdala. Ne, da, sprdala sam se sa njim. Ozbiljno. Da, najozbiljnije. Evo ja, ne, najozbiljnije sa sobom. Sa njim si se sprdala. Sa njim i sa sobom. Ja kad sam ti govorio sa da te on... Sa njim i sa sobom. Druže, on je jedina osoba koja te voli. Pravo. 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 Razumeš? Pravo. Ovaj čovjek ovdje nije zaslužio druže da mu kažeš ništa. Ništa. To pa ja to znam. E, zna, sad znaš. Da. Sad znaš. Osvestila sam se. E, da će, vidjet ćemo da li se osvestila. Evo, vidjet ćemo, Miljana, da li se osvestila. Bila sam pod anestezijom i osvestila. Evo, ja njega ne znam. Ja momka ne znam, Zolu znam duže. Jel ti misliš da sam ja... Ako ga ne znaš, ne treba da pitaš. Da li ti misliš da bi ja volio da se ti i Zola pomirite? Da, volio bi. Stvarno? Da. U, aj pitaj Zolu da li sam mu nekaj rekao da se pomiri sa tobom ili da se sprda sa tobom. Aj pitaj ga da li sam mu rekao. Pa može sa tobom da se sprda sa mnom, ne. Neću Milane više da komentarišem džaba pričati, ona ima svoje teorije, ali hvala Bogu da joj je Marija sam malo... Da, videla sam kakav si čovjek, znaš da će doći s operacije, dao si mi 1000 dinara najmanji budžet. Kao prvo, nisi ni znao kao prvo rekao si da ostajete 4 dana, jer si rekao da ostajete 4 dana. Drugo sam rekao da njemu daj mali budžet zato što je tek došao. Vi ostajete 4 dana, a tebi se htio da da mali budžet baš zbog njega. Znaš zbog čega ja hoću da ti ja kažem? Ja znam zbog čega ja najbolje poznajem. Zato što si rekao da si bio svjedok nekih situacija gdje nisam ja bio inicijator. Jesam nešto slago? Jesam slago? Ja ne znam što on priča. Da li sam ja uvek ikad slago nešto na vas dvoje? Smiri se, care, malo, dobro je. Ti znaš da ja ne lažem ništa. Ti odlučno znaš da ja nikad nisam slago uveži vas dvoje. I Nenadu dao najmanje budžeta. Smiri se malo, ajde jedi to. A znao si gde idem i da dolazim. Znao sam da dođe za 4 dana. Da, od četvrtka do nedelje šta će jesti. Da, ponedeljka. Za 4 dana si trebala dođe. Evo, Nenad mi je rekao, 4-5 dana smo u bolnici. Da. A ja u vezi tebe i Zole i vaš odnos koji sam... Nisam puno provodio vrijeme, a znam kako je bilo, Miljana. Ništa nisam slago između vas. Jesi. Šta? Jesi, znaš celu istinu. Celu istinu znaš sam... Znaš celu istinu. Celu istinu što sam ja vidio sam rekao. Koju si pričao i meni. Šta sam slago?
Reci mi jednu stvar sad koju... Da nije baš tako kako ja pričam, a znam već sve tako. Eto, vidiš da je gledala podjelu budžeta. Nisam ja video nekad da on tebi... I više, kad bi skupila izlaske i ovo... Da li sam ja video nekad da si njemu dala pare, žena? Pa ne želim više o novcu da pričam. A da li sam ja video nekad to? Čuo si, znaš ti. Znaš ti, čuo si. Od tebe sam čuo, Miljana. I od tvojih prijatelja, znaš ti, čuo si. Miljana, nemoj... Maraša, Nemuše Bojovića i sada da mogu da ih naverim sve. Ja ti najozbiljnije kažem, nemoj. Normalno. Čovjek te štedi, non-stop te štedi, Janjuš. Non-stop te štedi. To da znaš. Da mene ovdje napadaš svake godine, nikad ti ništa loše nisam uradio. Da, indirektno, kao što ba, je Dejan rekao. Da ne. Ba da, kako da ne, indirektno. Indirektno zavučeš, ispredaš se sa Nenadom Benica. Da, ja se sa njim šalim. Ovo, ono, ja jedini se spredam, ja se šalim sa njim. Kad neko pošali, onda ti odgovaraš, agresivno vređaš i ostalo. Ja agresivno odgovaram, ove godine nikad nisam odgovarao. Ja ovoga dečka rekao sam prvi... Dan kad je došao, nemoj da se sprdati. Ti ga sprdaš prvi, bebica, kako, da, smeše, gore, i ovo moje što se sa njim sprdam, nego kako se ti sprdaš sa njim. Ja sprdala, prošlo smršano vreme. Okej, hvala, ajde daj Bože, ajde daj Bože. Pa, simple tense. Ajde, čemu, Bože, ti se...